Čekam te već dva dana, u subotu je vatrometa, u nedelju predajemo grad u bolnicu. Mm. Što ti je smeri, gledaš, što ti je? Jeli, ko ti je onaj? Joj, jedno divno muško čoveko, srelo ga na put. Joj, što ono mene pričalo? Ja? Dobro, šta sad opet hoćeš? Molim te, pređi na levu stranu. O, maj, zabunio sam se. Kao vetrić. Sve polako. Poljubi me. Tako. Tako. Šta ti je? Šta se guraš? Kako vam se dopada ova slika? Malo je pred smrt. Ja nisam tako bogat da je mogu kupiti. Nisam to bio ni u naše vrijeme. Toga se sjećate. Ali da je moja ne bi je prodavao. Zašto se ne udate ponovo? A to mi nikad nije ni na pamet palo. Ja sam svoje prošla, ali ona, neka Jovica proživi u svom veku što ja nisam mogla. A šta će s vama nastati, to ne pomišljate. E pa. Zašto ne bi vidjeli Ajkuna, bat Ajkupa u život? Prodajte sve ove šume i livade, kupite najlepše konje, najlepše karuce, pa sa njima u svet. Pariz, Milano, Venecija, Napulj, Madrid.